214, 184, 190, 6. A šta je Srđan uradio za sve godine? Ništa. Samo što je kupio ovaj auto. Pa šta su uradili ovi nepismeni? Imaju vozačku dozvolu, auto. Koji nepismeni, bre? Pa svi. Koji? Pa svi ti što ti kažeš da su budali i ludi. Svi imaju vozačku, ti nemaš. Pa dobro, ali sad hoću da imam, razumeš? Ajde, pričaš već godinama. Nema veze što pričam godinama. Sad mogu da zaradim i da je platim, razumeš? Mogu da zaradim i da kupim auto, nego šta bi bio problem? Bio bi problem da ja ne bi ni stigao da skupim koliko bi morao da trošim. Šta hoću da kažem, ako ne ulažem često i redovno u nešto, pare se troše i onda se ne vidi ništa. Ja sam rekao, ja moram da imam više para da mogu nešto da uradim. Ne? Trudim se da radim.